ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Zakonik neki, kao što čusmo, pristupi Isusu kušajući ga. Dakle, zakonik je onaj koji proučava zakon i tumači ga drugima. Međutim, on koji je znao sav zakon, pristupi Isusu i zato stoji ovde kušajući ga. Jer je on čuo za Isusa da je veliki učitelj i da mnogo naroda ide za njim. I hteo je da čuje iz njegovih usta nešto čime bi mogao da ga osudi pred jevrejskim starešinama i da ga jednostavno sklone iz javnosti. Jer je svojim rečima privlačio ljude. A zakonicima, starešinama, farisejima, koji su bili elitni stalež, tako da se izrazim, narodu, to nije odgovaralo. Jer se njima činilo da on uči nešto drugo narod nego što oni uče. U stvari je isto on učio. Samo je drugačijim rečima govorio isto ono što oni govore. I kada je pitao taj zakonik Isusa šta da čini da nasledim život večni, a onda Isus pita njega, pošto je on zakonik, jel te, i on zna najbolje od svih u rodu jevrejskom, šta treba činiti da bi se nasledio život večni. I onda taj zakonik reče, treba ljubiti Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i umom svojim i snagom svojom i dušom svojom i bližnjega svoga kao sebe samoga. A Isus kaže, odlično, to čini i imat će život večni. A onda, sad ovaj zakonik nije bio zadovoljan odgovorom, pošto nije mogao ništa, jel te, da iskoristi kako bi ga optužio, ide dalje, pa ga pita, a ko je bližnji moj? Jer je to vreme bilo da je bližnji samo onaj koji je istoga roda i iste vere. I onda Gospod ispriča ovu priču o milostivom Samarijaninu koju čusmo. Pa onda Isus pita tog zakonika, sa ti meni reci koji je bližnji onome koji zapade među razbojnike. Da li sveštenik koji bi trebalo da bude svakome bližnji i kome bi trebalo svaki da bude bližnji. Dakle, da li taj sveštenik koji prođe pored onoga nastradalog čoveka, da li levit, a leviti su bili jevrejsko pleme koje je bilo određeno da pomaže pri Jerusalimskom hramu sveštenicima kada vrše bogosluženje, prinose žrtve. Dakle, opet isto onaj kome bi svaki čovjek trebalo da bude bližnji, kome bi on trebao da bude bližnji. Ili pak Samarijanin, koji je bio omrznut od jevrejskog roda, jer su Samarijani bili narod koji su se graničili sa Jevrejima, ali su oni Jevreji koji su se ženili neznaboškinjama i onda su primali njihove bogove i klanjali se njihovim idolima. I onda takav jedan omrznuti Samarijanin naiđe
i učini milost onome koji zapadne u razbojnike. I kaže koji beše bližnji onome čoveku, pa kaže onaj koji mu milost uči. E pa kaže, idi pa i ti čini tako. A kako da učinim milost čoveku koji me uvredio? Kako ja kao hrišćanin da učinim milost čoveku koji me ogovara? Kako ja kao neko ko posti sve postove, koji ide svake nedelje u crkvu, koji se moli, metaniše, ispoveda se. Kako da učinim ja takav milost nekome ko mene proziva pred svim ljudima, pred kolegama, kako sam ja ovakav ili onakav, kako? Kako kad sam hrišćanin, kako ja kao hrišćanin sad mogu da učinim milost nekome kad me uvredio? Da li smo se mi ikada to zapitali? Da li ja mogu kao hrišćanin uopšte učiniti nekome milost? Pa ne samo da mogu, nego sam i pozvan. Dakle, ako smatram sebe hrišćaninom, onda uopšte ne treba da gledam na drugog čoveka šta govori i šta radi u odnosu na mene. Zar nisam ja taj hrišćanin, dakle onaj koji veruje u Hrista, koji bi trebalo da bude, kao što opet čusmo u ovom drugom odeljku iz Evanđelja, svetlost ovome svetu. I kako mi sad da ispunimo ove reči Gospodnje, tako da se svetli svetlost vaša pred ljudima, da vide vaša dobra dela, i da proslave Oca vašega koji je na nebesima. Kako ja sad to da ispunim kad sam ja hrišćanin i postim i pričešćujem se i ispovedam, ali ne mogu da oprostim. Ne mogu da pređem preko nečije reči. Kako onda ja u sebe uopšte imam pravo da nazivam hrišćanin? Odakle mi onda uopšte pravo da ja drugome spočitavam zašto ne posti i zašto ga nema nedeljom na liturgiji? Nemam pravo, jer me dela osuđuju. Ovdje čusmo da se svetli svetlost naša pred ljudima i da vide naša dobra dela i da proslave Oca našega koji je na nebesima. A da li mi kao hrišćani svetlimo? Da li ljudi više vide naša dobra dela? I da li uopšte mogu da proslave Oca našega koji je na nebesima? I odakle nam uopšte pravo da drugima sudimo, presuđujemo i da druge prozivamo gde su nedeljom na liturgiji, što se ne ispovedaju, što ne poste? Nemamo pravo, dok god ne vide naša dobra dela. A i kada vide naša dobra dela, opet nemamo pravo. Nismo na to pozvani. Dakle, nismo pozvani nikoga da prozivamo ni da mu presuđujemo, nego smo pozvani da vide naša dobra dela. Da se svetli svetlost naša pred ljudima. Pa onda, videvši naša dobra dela, da dođu na liturgiju i da proslave Oca našeg nebeskog. E tako jedino možemo biti hrišćani. I tako jedino ćemo imati pravo da se nazovemo učenicima Hristova. I onda možda čak onaj koji nas je uvredio i bude naš bliži.
Zašto stalno čekamo od tog drugog reakciju, pa na osnovu te reakcije da mi formiramo svoje mišljenje i da mi reagujemo? Mi smo pozvani u ovome svetu da delamo, da radimo. Kao hrišćani, kao ljudi. Dakle, ne da čekamo šta će da se desi, pa ću ja na osnovu toga da vidim šta ću dalje. Nego ja da predupredim to što će da se desi. Ne znam ja šta će da se desi. Ali da se ja trudim tako da živim, da šta god da se desi, uopšte neće da poremeti ono što sam ja uradio pre toga. Dakle, šta sam uradio, pa posmatrao sam svakoga kao svoga bližnjeg. A kako ću znati da sam to uradio? Pa tako što sam učinio dobro delo, ne očekujući ništa. Šta više, očekujući i da me pljuje i ogovara, da sam ga tobož i uvredio i čak napakostio, a ne učinio dobro delo. Dakle, da činimo dobro radi dobra. Da činimo dobro radi Hrista. A ne radi toga da nam taj posle sutra uzvrati, pa ako slučajno ne uzvrati, džaba sam ja tebi pomagao, džaba sam ja tebi govorio, znači nije trebalo da ti pomognem, bolje da nisam ni dolazio, onda bolje da mu nisam ni pomogao. Da činimo dobro zato što će to dobro da donese svima dobro. Da činim dobro zarad večnog života, zarad carstva nebeskog. Da činim dobro zarad ljubavi, da činim dobro zarad Hrista. Da činim dobro e da bi neko videvši to došao na liturgiju da proslavi Oca moga nebeskog. I kako će taj drugi, bližnji moj uopšte da zna u kog ja to Boga verujem? Tako što ću ja da mu drobim po ceo dan, ovakav si, onakav si, grešan si, ićiš u pakao. Tako neće sigurno, verujte mi, probao sam. Nego da vidi iz naših dobrih dela u kog mi to Boga verujemo. E onda možda i poveruje. Onda možda i dođe da proslavi Oca našeg nebeskog. E onda smo pridobili još jednu dušu, još jednog čoveka. Tako jedino možemo pridobiti. Tako što nećemo čekati šta će se desiti pa na osnovu toga formirati mišljenje i reagovati. Ima ljudi koji se žale kako im stalno drugi šalju neku lošu energiju. A ja ih pitam, a zašto vi njima ne pošaljete dobro? Zašto čekate da vam taj neko pošalje tu lošu energiju, a vi da upijete? Zašto ga ne presretnete? Zašto pre nego što vam pošalje tu lošu, ne pošaljete vi njemu dobro? Uputite mu osmeh, lepo reč. A koja je to naša energija koju mi možemo da pošaljemo? Pa Hristova energija. Energija blagodati Svetoga Duha. I kada tu energiju mi drugome pošaljemo, mi smo onda em stvorili oko sebe barijeru od te neke loše energije. Em smo drugoga zbunili, ne znam što ga je snašlo. Pa će onda sedi danima da razmišlja šta je se desilo. Jer se on možda i bavi time da šalje drugome lošu energiju, ali sad se nešto desilo drugačije, pa mu nije jasno. Pa mi opet da presretnemo takvu osobu sa svojom dobrom energijom, ne da čekamo da nam ona pošalje lošu.
I tako uopšte da se odnosimo prema bližnjima, to jest prema svim ostalim ljudima. Tako što ćemo uvek uputiti osmeh i lepu reč. On vama psovku, vi njemu osmeh. On vama grdnju, vi njemu osmeh. On vas ugovara, vi njemu osmeh. I jednog dana osmeh će morati da pobedi. Nema nikoga ko je ravnodušan na osmeh. Pa šta mi inače radimo kad napravimo neku glupost, uprskamo, pa nas sramota, pa prvo napravimo osmeh, pa se skupimo ovako da vidimo kako će drugi da reaguju. Dakle, osmeh nam je u tom momentu odbrambeni mehanizam da onog drugog oraspoložimo. Da nas ne grdi, da nas ne kazni. Ali hajde, nemojmo čekati da napravimo glupost, pa onda da to baš pravimo osmeh, kao eto, izvinite, nisam znao. Ne, nego neka osmeh bude naš život. Neka osmeh bude stanje našeg srca. E onda će svaki čovjek biti naš bližnji, onda će se svetlost svetliti pred ljudima i onda će ljudi vidjeti naša dobra dela i vidjet će u kog Boga mi to verujemo i doći će da proslave Oca našega koji je na nebesima, kome neka je slava, kome je sve vekove i svu večnost. Amen.